Zdravo dragi moji, ja sam i dalje bolesna kao što možda možete čuti po mom glasu, ali ja sam odlučila da se vratim na snimanje iz prostog razloga što nema potrebe više za čekanjem bilo kakvim. Ne mogu da snimam vlogove, još uvijek nisam sposobna u potpunosti jer napoljena sam antibioticima sam pa zato. Ali eto, ja sam rešila da vam snimam onda te tematske videe naravno. Imam toliko toga na pameti, što bi se rekao, toliko toga hoću da snimim, toliko toga moram da snimim, toliko toga želim da snimim. Favorit 2014. Onda tri taga Vina me tagovala, znači tri čak taga. Favoriti decembra. Razmišljala sam da li da favoriti 2014. i favoriti decembra budu zajedno, odnosno da bude jedan te isti video. Ali sam shvatila da to ne bi bilo fair iz prostog razloga što ako pričamo o favoritima cijele 2014. godine, onda pričamo i o januaru, februaru, martu. Tako da mislim da nije fair da proizvode koje sam cijele godine koristila kombinujem sa proizvodima koje sam koristila tipa posljednjih mjesec dana ili posljednje dve nedelje u decembru. Tako da ću ja napraviti poseban video favoriti decembra i favoriti 2014. godine, da znate. Ali eto, ja sam se malo skrenula sa teme, nije mi dugo bilo pa sam sva u fazonu, čak što više planiram da vam snimim danas više videa. Prvi video koji ćete vidjeti danas je Dragstor Hall, kao što možete vidjeti. Juče sam prvi put izašla iz kuće posle, ne znam, ono, koliko dana, 5 dana, tako nešto, koliko me nije bilo, vi znate. I odišla sam do Lilije, naravno. Ovo ipak upalo par stvarčice preko da podelim to sa vama, jako sam sretna. Recite mi kako mi se čini moja pozadina. Inače, u mojoj sam sobi, možda čujete neki eho, mada ja sam se potrudila, otvorila sam prozor da se ne čuje toliko, da izbalansiram celu tu priču. Astra mi ne pomaže u tome. Ovo je... Apropo te priče otvorenog prozora, pošto Astra otvorenog prozora ne može da smisli. Dakle, ovaj put sam bila samo u Liliju. I... šteta koja je učinjena izgleda ovako. Ajmo ovako, prva stvar. Stippling brush od Aure. Znači, koja izgleda ovako. Ova džetica koštala ispod 600 dinara, 500 neki dinar. Da, ova četkica je u suštini za sjedinjavanje proizvoda. Znači, ne za nanošenje pudra, nije dovoljno dobro da bi se nanio pudra s njom. Ja sam inače znala od ranije šta je stippling brush, ali kad sam videla u Auri da piše da može s njom nanosi pudar, je rekao, ajde da probam da nanesem i probala sam da nanesem pudar, znam, ona jeste prljava, iako sam je juče kupila. Ona je jedini proizvod koji sam, ne, dva proizvoda, Carmen koji imam sada sam kupila i ovo su proizvode koji sam koristila. Ja se izvinjam zbog Astra, ali stvarno otvoreni prozor, moram zbog EH da napravim neke kombinacije i prosto morate se pomoditi s njim da će Astra vjerojatno njakati kroz cijel video. Inače, Astra je u drugoj prostoriji, ali su mi otvorena vrata. Mislim da je četka, ako je kupujete sa namerom da koristite za teči puder, nemojte kupovati nikakva je za to, ali za sjedinjavanje, ukoliko pretjerate sa bronzorom, ukoliko pretjerate sa rumenilom, highlighterom, bilo čim, ovo je jako, jako dobra stvar. Samo nemojte misliti da možete da koristite puder, dakle uzela sam Lilju, koštala je ispod 600 dinara. Sljedeća stvar koju sam uzela je ovaj Valnea Body Butter. Ova je sa crvenom voćem u suštini. Bio je na akciji u Liliju, pun je u potpunosti, nisam ga nijedan koristala. Bio je na akciji u Liliju 149 dinara, 150, ajde za okružen, ja sam uzela ovaj od čokolade. Teksturu ne znam, nisam stvarno koristila, ovaj mi se mnogo, mnogo dopada, za razliku od sljedećeg, sad ću da vam pokažem. Sljedeći je sa ovim bobicama i čokoladom, cranberry, znači na engleskom znam, na srpskom ne znam, toliko o tome. Ovako izgleda, opet kažem, tekstura ne znam kakva je, ali miris je. Toliko sam očekivala od ovoga, ovo u suštini smrdi. Tako da ću vjerovatno da ga ubacim u neki od ovih takova koju planiram da snimim, čisto da ga potrošim, jer mi je nekako odvratan miris, baš je očajan, uopšte nimalo mi se ne dopada. 250 ml imaju oboje, trenutno na akciji 150 dinara u Lilju, ako nekoga zanima, u svakom slučaju mi preporučujem ovaj crveni i ako kažem ne znam kakva tekstura još uvek. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste ovaj gel za umivanje za Miloša, ovo je Lili marka Valnea, da? Evo Astra došla ovde. Astra, ćuti dok snimam video. Idi na mesto, ajde, bravo.
Pošto on kada je kod mene, obično se borimo oko onog mog klenzera ujutru, ja sam ga navikla na to, ja sam kriva, tako da sam ja njemu kupila da će da nosi kuću da ću da bi šta znam. Da, miriše baš, kao baš lepo miriše, tako da, eto. Ovo mu se ne sjećam cijenu, da li je oko našto iz pristadine redi u svakom slučaju. Šta imamo dalje? Aha, ovo toliko dugo želim da probam, znači tako dugo želim da probam i nikako ovo nisam nije lepila. Ovo će biti zanimljivo, pošto imam jako dugački nokti. Vidite koliko su mi porasli nokti. Baš su dugo. Kako se ovo odlepim? Uspjela sam da odlepim. Dakle, toliko dugo sam žela jednu od ovih aurinih, upravo možete da mi vidjeti, čekaj da vam pokažem i ome. Ovoj aurinih paletica, sad ću da otvorim ovo da vam ne izbijem oči. Razmišljala sam koju da uzmem i na kraju sam uzela ovu, znači kao za neki ljubičasti smokey eye. Morala sam opet da prekinem jer ja ne znam da li vi čujete Astru, ali ja je odlično čujem i izluđuje me njeno režene, lajanje i ostalo, znači dovodi me do belog usijanja. U svakom slučaju pokazivala sam, evo opet ona. Ja, Nataša, ukoliko gledaš ovo, mislim na Natašu Kravidević, sad mi je jasno kako ti ono kad ljudi skaču po tebi, jer to djelo je simpatično preko kamere, djelo je onako, mislim, ja se sita i smijenim kad vidim vas sve, ali ovo je pakao, znači pakao, znači ti dođi da izubijaš sopstvenog psa. Astra, prekini! Nema šanse. Otišla sam da reagujem. U svakom slučaju, kako su se zatvorila sam ova vrata koja nas dijele, pa bar da je koliko toliko manje čujete, ali stvarno trenutno ne mogu da uradim ništa pogodom toga. Dakle, ajmo treći put, znači kako izgleda paleta. Paleta izgleda ovako, da li vidite, ja se ne vidim, aha. Znači imamo crnu sušljokicu, imamo ljubičastu sušljokicu, imamo ovu za pregib brown. Ovo je hladna brown, malo te ljubuči na sivu i imamo beličasto, rozikastu šampanj njansu, mada šampanj baš i nije više vučna roze. Ali mislim da je jako, jako slatka paletica. Imate veliki izbor. Ajmo da prvom govorimo svočove. Kao što vidite, ja ih nisam ni pipnula bufano. Ajmo da vidimo kako to izgleda. Crna je baterasta kada je pipnete. Ljubičasta ne toliko. Brown isto jeste. I roze jeste. Znači, trenutno to izgleda ovako. Čini mi se da je okej pigment, mislim šta sad znam, tek sam ih ono. To ovako izgleda, čak vidi ih prebaci na ruku. Pa i nije loše, mogu vam reći, lepo su se oni transportovali. Smo ih prstio na moju ručicu, sad ću ostati s ovim, pošto nema plažne mamice nigde blizu. Ovi njihovi kvadovi, što bi ja rekla, koštaju oko 500 dinara, rekla bih. Javit ću vam za kvalitet kakav je, stvarno ne znam, tako da, eto, joj, ljudi moji, nisam rekla kako se zove paletica moja. Moja je, u nijansi, znači piše ovo, smokey eye. Jel' realno da ne piše, mislim... Znam pokušam šta piše ide, stvarno jedino ako sam slepa, ne znam. Ja ne vidim da tu ide piše ime, ali to je jedina s ovom ljubičastom. Senkom. Sad sam uzela senku. Ovo senku. Pjesu uklila. Sljedeća stvar je Open Tan maska za kosu koja bi trebala se drži 2 minuta. Da. Oil therapy. Ovu masku sam uzela isključivo zbog toga što već ima maske, to znate. Nije mi bilo potrebno što bi se rekla i što mi se doma nervira. Ali vi na toliko priča ovoj masci, kako god, toliko priča da sam ja prosto morala, to je bilo jače od mene, Vina, ti si kriva, ako gledaš, ti si kriva za ovo. Ova maska je bila oko 520, rekla bih, tako nešto je bila. Ne znam, probat ćemo, ima 200 ml, izvinjavam se, vidjet ćemo, ali evo da vidite još jednom kako izgleda. Eto. Ne znam više da spuštam ove moje proizvode. Imamo račun koji vas vjerojatno ne interesuje, ali pa sa računa mogu da vidim valnea crveno voće, da, 149, Pantene 519 je koštala maskice, znala sam, Aura Smokey Eyes senke 515 su koštale, valnea gel za umivanje za muškarca 249, pa da, tačno, prilike kako sam pretpostavila.
Ovaj, dobro, to ćemo da se nemojmo, to ću staviti ovdje pored da bi mogla posle da pogledam. E sad, sljedeće stvarčice koje sam uzela, više komada, da vam ne pokazujem jednog gleda nema potrebe, su ovi aurini gliteri, znači ja sam uzela 3 komada, pokazujem ću vam svaki pojedinačno. Ovaj je u broju 108, dakle, plave ove štokice. One su koštali, bukvalno rekla bih, 250 dinara, ili tako nešto, sad ćemo baš da počitam ovdje. 245. Inače, aurina četkice koštala 599, znači 600 dinara, znate. Znači, 245 koštaju ovi gliteri. Kakvi su, ne znam, ali znam da ih je Ana, sa kanala Ana Minić, hvalila. Mislim, ona hvali većinom aurine proizvode, ja se apsolutno slažem s njom, stvarno, s obzirom na cijenu, kvalitet je odličan, ali eto, nisam probala ove glitere, tako da eto, ovo su tamno-plavi gliteri. Sljedeći koji imamo su naravno zlatni, znate koliko ja to volim, tako da ovo nešto zlatno bakarno, baš nijansa kako ja volim, pošto ja ne volim toliko onu zlatnu kao in your eyes zlatna, žuta, ja više volim, ovo volim ovu bakarno zlatkastu, ovo je u broju 112, dakle te zlatne su u broju 112. I ovo su jedne klasične srebrne, mislim da to stvarno svakom treba, u broju 102. Ako se fokusira, možda ćete i vidjeti, nikad se ne zna. Evo ga. Vidite kako to prelepo, jedva čekam da počnem da ih koristim. Inače, aurini gliteri iz kog razloga ne znam, ali u mom Lilju, u glavnoj dole u Zemunu, oni stoje na posebnoj poleci odvojeni od drugih aurinih proizvoda, ne znam. Ali eto, to su ta tri koje sam ja uzela. Naravno, vratit ću se sigurno po još, ali ovo je bilo u fazonu. Da li da uzem jedan pa da probam pa da se vratim, a onda kad sam videla cenu, stvarno nisam mogla da odolim, uzem samo jedan pa da se posle vraćam, pošto mi je prošlo prosto neki glasić u mojoj glavi govorio da će to biti odlična kupovina. Zatim imamo četiri Essence Carmina, od kojih jedan iz njihove najnovije trenutno ime na displeju, znači kolekcija ovako izgleda. Znači, cijela kolekcija u tom crvenom fazonu, mislim da je ime tako slatko, inače imam samo jedan karmin u kolekciji. Ovo ime je tako slatko, ako se zoomira možda ćete uspjeti da vidite, ako ne bude mene zoomirao više. Is that you, Santa? Bože slatko! Ovako je jedna prava crvena sa nekim rozikastim potonama. Nisam probala, ne znam. Wow, ovako sam nešto očekivala iskreno. Pogledajte vi ovo. Mislim da je fenomenalno. Vidi se da ima roze potonove, ali je ipak je ona crvena. I to prava, ona baš crvena. Mislim da je ovo onaj tip crvena od kojih bi trebalo zubi da vam izgledaju belje, jer je tako jarka i prava. Tako da, zove se Come to Town, cijela ta kolekcija, tako da znate. On je bio, sad ću da vam ja kažem, 329. Ostali koji ću mi pokazati su bili 309. Dakle, ova tri, to su njihove klasične linije. Dakle, ovaj prvi je Blush My Lips u broju 12. Ako se zoomira, bit će super. Zoomirao se na fazu milisekundu. Šta kažete? A sviđa vam se sigurno, priznajte. Fenomenalno. Sad ćemo možda ga uporediti, pošto ovo je jarka roze. Pa što stavim pored ovoga da vidite. Wow. Ok. Pogledajte vi ovo. To je ovaj. Prelepo. Svaka čast Essence. Inače, toliko sam slušala stranih youtuberke njihovim zamijenjama, a toliko su prvi su po 400 dinara, dakle 39 dinara. Htjeli sam evo fokusa. Toliko sam slušala o karminima i toliko dugo sam žela ih probam, ali ne znam da li znate onaj osjećaj kad odete u parfumeriju sa namerom da nešto probate i onda vas tako povuku neke druge stvari da na kraju kupite sve osim onog od čega ste došli. Tako da već se sam dešava. Sljedeća nijansa je 01 Coral Calling. Znači, ona izgleda kao
kao što ime kaže, ona je koralna jedna boja. Meni nekako na ovom viewfinderu sve izgledaju boje isto, ali znam da će nakon proizvati drugačije, tako da uopšte ne želim da se nerviram. Vidite vi kako je to čudna boja, nije to ona naranđasta in your eyes, nego suptilna jedna nijansa, vidite. Fina, fina. Ne kajem se što bi se rekla. I posljednja nijansa i posljednja stvar koju imam u ovom kolu da vam pokažem je ova nijansa koju trenutno imam u snama. Mislim da je prelepa, mislim da i prava ona Kylie Jenner boja, ukoliko ste ikada želeli da iskopirate, evo ovo je prava i fine varijanta kako da idete njenim stopama i tim putem uopšte. Znači zove se Barely There 06. Evo ga. Znači, evo kako izgleda ona. Mislim da je prelepa, mislim da je zaista prelepa to ovdje. Mislim da sam pogodila sa nijansama, što bi se rekla, ubola sam. To je to. Ostali smo nisačim. Ja se iskreno nadam da se ovaj haul vama dopao. Ja se sada vraćam u velikom stilu. Mogu vam reći da što nisam odlučila kako ću docilati videe. Eto, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Nadam se da sam vam pomogla sa nekim stvarčicama. Ja najviše volim da radim haul i review zajedno, ali eto, s obzirom da sam juče uzimala što sam uzimala, morala sam s njim danas. Tako da, eto, hvala vam puno što ste gledali. Naravno, ljubim vas i vidimo se verovatno već sutra.